light skin, I love the cocaína. Fell in love with her light skin, I love the cocaína. I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video na mom YouTube kanalu. Danas ponovo igramo na serveru pod imenom Zara Gaming RPG, sam serveru. I danas ćemo normalno da pričamo. Rekao sam da ću skoro svaki mjesec praviti po neki klip kako mi pričamo. Onako da vidimo kako je moje stanje na Zari, šta sam sve u prodao i uzeo i tako. Znači, kao što vidite, nisam dobio specime, nego sam donirao, nisam ja donirao, nego mi jedan lik donirao za specime, odmah da kažem, za pare na Zari. Znači, idemo dalje. Što tiče moje imovine, prodao sam NRG, NRG sam prodao za fucking 51 milion. Svi koji igrate na Zari znate da je NRG košta, ne znam, 20-30 miliona, maksimalno 20, tako sam, kad sam ja bare kupovao, dao sam 20 miliona. Inače, prodao sam ga Antoniju, on je, ja mu govorim, evo ti, daću ti za 45 miliona, kaže on, ajde moj da si retar, daj mi za 51. Ma nije problem, ja njem dam NRG za 51 milion, i prodam NRG za 51 milion, i onda sam išao u minus, pošlijem onom još 50 miliona i pošnijem 50 miliona. I postavim ja na Facebook status neko da donira, dajem par in game. I naravno javljuje se njih dosta koji hoće donirat. I uopšao jedan lik se donirao, dogovorili smo se. Neko tam brate kar brže kike, šta on znači pripremi se bnitski čeka samo da uđe. Omg, tako mi se lik javio iskreno. Neće nam kaže koliko sam dao para za to, za spec ime, nisam nešto puno, samo da vam kažem, eto, preko 50 miliona, eto, samo to. I, znači, dao sam za spec ime pare i verovatno večeras što još jedan lik sam doriran za VIP 5, i onda znači, moći da čuvam pare kod sebe, neću morat da dijelim iz razloga što, znate svi da ja sam, dok sam išao min skupovo zlato, i vidite da sad imam 124 hiljade grama zlata, to vam je kad bi se prodalo 100 kila zlata, kad se proda, to vam je 85 miliona i ne znam, ovo vam je možda neki 100 miliona kad bi prodao moje zlato. I naravno drogu koju sam kupovao, ono baš, nju imam i nju, ne znam koliko tačno imam droge, moram da vidimo, ček da vidimo. Kiladis. Evo ovako ćemo sad. Da vidimo baš koliko imam droge, da nešto ne pričam na pamet. Mislim da sam prodao ovu drugu, ali u stvari ne, na GV sam. Šta se dešava? Znači da sam na GV davo drogu, ne znam koliko imam. 97, ne. 135 kila i imam, šta je ovo, milion? Ne. Jest. Milion. Milion u kući i... I 135 kila, to vam je, znači, kad prodajete drugu u manjim količinama, to vam je jedna kila milijuna, kad prodajete u većim, to vam je naravno manje, ja bi vi svojih 135 kila dao za 100 milijuna, eto, računamo da je to 100 milijuna, verovatno ću sve ovo prodat, što imam naravno i Patriota, evo ga. Naravno, ovo mi je kući, znači, što moj garaž ostao? Od mog brata, on ima sultana i ne znam, 50 miliona, otkud mi je. Vjerovatno ću prodat ovu zgatu, ne znam, možda i neću. Evo, prije sad bio. Tako da, ne znam, vidit ćemo još. Znači, želio sam, pravim svaki mjesec po neki klip. Kako da se malo ispričamo šta ja tu imam novo na serveru, ovako šta, kako stoje stvari sa mojim promoterima, kako admin, da li tako, znači, što tiče svega ovo, sve ide normalno, kako treba, ide, sve radi se, ono, kako sam se i nadao, sve piči kako treba, nema nekakvih problema, znači, samo što se neke stvari desile što tiče moje imovine, verovatno ću večerati, ne verovatno, nego 100% da objavim VIP-a peticu, onda ćemo možda čak posle toga napraviti neki video, i tako. Znači, ljudi, želio sam da vam kažem neke stvari osnovne koji se događaju na Zari što tiče mog akaunta. I ništa, to je bilo to što tiče ove epizode. Ako želite, pozdrav, subscribe-ajte se na kanal i shareujte ovaj klip. I napišite u komentaru hashtag jesam. Do sljedećeg klipa, budite pozdravljeni.